šta tražiš? Pa tu je, ne. Ste normalni, gospodin? Čuti, dobro, neko najš. Samo trenutak. Sti siguran, brate moj? Pa pogledaj tamo, ne znam. Šta da pogledam, ne vidi se ništa. Odavde do onoga što ja vidim. Šta je prvo pored... Pa evo, 2 kilometra tamo. Šta 2 kilometra? Hotel tražimo. Pa, jel ovo? Ko je, druže? Ovo, vidi nema... ovo, nema ništa nigde. Sneg pada. Sneg je počeo, brate. Inače, još uvijek je novembar, sad ću vam reći koji, 22. Ma jebo, pusti me trivije, daj mi bre da nađemo hotel. Gde ćeš? Tu je, neđe, ajde. Šta ni, druže? Pa moramo dođu. Ma šta da dođu, ne vidim prst pred okom, ne vidim te. Sačekaj. Krenuli smo u Vrnjačku banju. Mi smo stigli u Vrnjačku banju. Sad vas nisam zajebao, ne su me, izvinite na ovom izrazu, ali su me napali da nisam, ja se ih dovoljno. Ja ne znam što mi dalje tebe slušamo, ti kucaš u navigaciju, tebra. Ti, dečko, update-uj. E, možda je to... Uvali, ladno. A ja nisi update-o? Jesam, valjda. Ko je to, brate moj? Kanga Kataj, ko je to? Dragiša Ivanović, poznati kao Alf. Alf? Što ga zove Alf? Pa to mu je nadimak 50 godina već, iako on ima 40. Brate, ovo je naš prijatelj, sagovornik, mogu ime i prezime, kaš? Dragan Gmijović, u imeniku poznati kao Gmija Muja Moj. Instagram profil. Nema, ugasio ga je. Davno ga je ugasio. Gmija Muja Moj, otišao je off-grid. Živeo je u velikom gradu dugo, radio je na najekskluzivnijim mestima, video je i sarađivao sa nekim najluđim ljudima, najimpozantnijim facama grada Beograda. Ali kad to kažemo, to je stvarno bilo tako. Njegovo ime otvaralo je mnoga vrat. Sad izvini, ali tako je, ja sam na mnoga mesta ušao. Samo što sam rekao da te znam. Vazda je nosio najbolje patike u neko vreme, od pre 10-15 godina, od kada ga ja poznajem, imao je neke Jordanke o kojima su ljudi sanjali. I dalje, verujte mi, ostao tolika faca da je to neverovatno. Šta još da dodam? Stani. Pored, znači, ovog čoveka sam ja saznao za festival za koji, mislim, sada svi znate i koji se kvalifikovao kao festival visoko rangiran na mnogim svetskim listama, to je Love Fest. On je čovek koji je kako da, ono, to je ono, onaj ortak što je, tu ortak je od starta, razumeš me, ba, on je Love Fest, on je začetnik cele priče sa ljudima koji, naravno, su njegovi prijatelji i tako dalje, on je konsultant, on je čovek koji kaže, e, brate, šta da misliš o ome, može, ne može i tako dalje. Nećemo mu snimati facu, nije mu trenutno prijatno, ali eto, znate ko je Dragan Gmijović, kad dođete u Vrnjačku banju, tražite ga. Pivnica, malo smo malo pre išli, pivnica i pivara, nikad nisam očekivao da ću, eto, probali smo mi nešto tu da izađemo, da potražimo, ali smo pravo mesto našli, ovo se nalazi 20 metara od hotela Cepter. Jel znaš? 50. Ne. Jel znaš adresu ili šta da kažem ovde? Nika pivnica, šta? Pivara Nika, cool mesto u gradu. Nikad bolje... Svi znaju za pivnicu, brad, to je to. To je to. Dobro. Mio, nemoj opet ponovo reći, jer bit će to 675. put, trebao si da mi se javiš malo ranije. Dan ranije mi smo se javili, večeras kako smo došli, zvao sam čoveka, čovek sad, brate, šta mi se izjave da me? Kako si, brate? Hvala na pitanju, odlično. Što i vama želim, dobrodošli u Vrnjačku banju. Isto toliko i vama. Dobrodošli u Vrnjačku banju. Bolje te našli, na bolje mesto nismo mogli da dođemo. Ja sam malo pre rekao da mi ovde možemo i da završimo celu priču, jer ovo je prvo mesto, stigli smo eto večeras. Da kažemo ljudima da je ovo, danas je, koji dan je danas? Sreda? Bila, ili, koji dan je bio? Sreda? E, ulazimo lagano u četvrtak i ovo je nešto... Početi, ovde ćemo i završiti, čini mi se, da. Poenta cijele priče jeste da u banji vidimo koliko su otvoreni i koliko su široko ruke otvorene da nas prihvate, a odmah na samom startu su nas prihvatili, zagrlili, izljubili i zato kažem da smo završili.
imaćeš neke predloge za nas, šta sutra dobiđemo. Dan nije nešto specijalan, u smislu nema puno sunca i tako dalje. Ljudi očekuju kada gledaju banju i snimke iz banje da vide, ne znam, da to vrvi od ljudi, da je to puno, kad je La Fest, kad je filmski festival, ovaj festival, onaj festival, onda je kao prelepo. Ali, neko voli da dođe u banju i u ovim danima i u ovim trenucima, a ja mislim da banjani ili kako se... Vrnčani. Kako? Vrnčani. Vrnčani. Vrnčani vole najviše ovaj period, jeli? Mislim da ste došli u pravom trenutku u Vrnjačku banju, jer Vrnjačke banje je trenutno baš onaka kakva jeste, kada je... Kad ovi, znaš u Beogradu kažu, kad ovi odu kući, a ovde kad kako? Kad ovi odu kući, a ovi naši ostanu u depresiji i onda možeš lepo da prošetaš Vrnjačkom banjom, da vidiš sve to što je preko godine ispunjeno ljudima i svima onim što ti smeta, a ti trenutno možeš da uživaš u tome u parku, u pejzažima, u prirodi, u... Mi ćemo sutra nešto obići, ja pretpostavljam da ljudi, ono, iz banje ti kažeš kao depresija, ono, ok, razumijem, zašto? Zato što u danima festivalskim... Postsezonska depresija, ne ovako život, nego postsezonska depresija. Spuca sve, ono, onda si onako, ali nas zanima upravo možda i to. I možda smo došli u pravo vreme u banju. Tako da mi imamo neku listu stvari koje ćemo obići i evo, dobro nas je krenulo, naišli smo na pravo mesto u pravom trenutku. Ovo je jedna pivara ili pivnica. Dobro pivo. Sve je dobro, brate. Dobre ljude. Dobri ljudi. Dobar ambijent. Tamo, znači, nakon prvog piva smo saznali da se jedan sto je napravljen od prvog kazana u kome je ispečeno prvo pivo. Mi i dalje ništa ne znamo o ovoj pivari. Kako se zove pivara? Pivara se zove Nika. Zove se po jednom drugaru. Dobro. Ne moraš sam sve... Nastradalom. Neka ljudi... Eto. Ali to je neka uspomena na čoveka koji je bio... Ako želite celu priču da saznate, dođite u pivaru, dođite pa u onda pivaru. Nađite način kako da pitate, jer evo ja ovo sad pripučujem i neprijatno mi je, neću i ne želim čoveka da odim tu situaciju da ga pitam, a kako sad za potrebe kamere, mi nismo taj vid emisije. Došli ste u dobrom trenutku u Vrnjačku banju, da obiđete Vrnjačku banju onaka kakva jeste, u trenutku kada nema previše gostiju i kada možete obići na miru. Ja, može odgovor na pitanje? Izvolite. Ovo je večeras što sad snimamo. Znači, mi smo stigli. Sutra krećemo u snimanje. Ja, možeš da nam obećaš da ćeš nam posvetiti malo vremena svog sutra da s tobom prošetamo kroz grad? Naravno, da ti budeš naš... Naravno, naravno, naravno. To je to. Uživajte u kadrovima pivare i pivnice Nika. Nikad niste bili ovde, a evo mi vam sada donosimo atmosferu. Trenutno je, neću reći koliko sati, trenutno je sutra. Mi smo brži, nemoj, zato što ne znam zbojna. Snimit ćemo vam interijer kada dođete u Vrnjačku banju. Ovde treba nađete prvo prostor i mesto da sednete i popijete nešto, porozgovarate s pametnim ljudima, pa tek onda idete na Love Festove i ostale festove koji postoje. Živjeli. Pijemo IPA, živjeli.